u stream. Veliki pozdrav. U stream. A uzimaj brzo da uđem u story, Miša, ovo to. Šta da uđem, na? Ulazi brzo story, Miša, da vidim da li ti lagat, ja vrti. Vrtiti ovaj, brat. Briga. Redi. Koju još mapu? Samo sam poka, da gleda vani. Ja sad, ja prvi padam. Hvala na dva lajka. On je onaj okraj, jebi ga malo, sad je dosta bolje, sad samo malo onako znaš da vrti, na sekundu. Da. Ali dosta bolje. Dobro, pa dobro, pa popraći se to, nema ne znam šta je ono, koji džavo. Volim lepo da lajvam, uff sad, ja obožavam lajva, ti? Nisam nikad lajvam. Slonio sam ono okvir, brate. Što? Ne znam. To je mena kako tebe. Mhm. A ćemo da probam. Sad ću ja probati 8 puta spray. To. A da imam već podlog, sad ću već podlog probati. Ma može, žbura zlagano, kad bi imao veću podlogu mogo bi. Ma nije teško, Buras, toliko. Vidi, zasede, dobro, ne laga ništa. Malo, dobro. Idu za sad liku, idu. Ovo ide došlo. Čemo rotirati ili? Ne rotiram, pa nismo strahinja. Jedan lik vama ide na drugu. Ajde sam. Ajde. Kažem, ajde sa mnom, 35 metra od mene. Bok, jako, bravo. Sad ću sve popiti. A, to je 4. Odmah, čao. Aj. Ljudi, napišite mi kako radi stream.
Siso jedna. Si mi zavira sa rutinu, pa ne mogu ti u gaćama bit. Brate, mora. Ne. A kako? Uzmeš pušku, neć za mene bit. Ne mogu ti u gaćama baš bit. Ajde, umri. Umro sam. Kako? Ubio me dvojica likova, ja ishita. Jebem Boga. Ne baš. Čekaj, sad sam se bila tižo, ja neću nikad. Popio malo soka. Ne znam, kako se mene na konja nis pogađao, nije pao. Hrvi. Evo. Zato viš, ti se voliš nervirat toliko i to ja se ne volim nervirat, zašto ne izdeš džabe nerviram. Ubio me šta nova partija, jebi ga. Biće bolje sljedeća. Moramo bolje da odigramo jače, najjače. To jeste, ali ne možeš uvijek dobar game odigrat. Razumeš? Moramo. Pa dobro, potrudit ćemo se. Ide da tebe malo smanjim, kaže tata. Da više tebe čuje nego mene. A reci nešto. Da, to i je. Aj sad reci nešto, dobro. Da će mi još slovo kiru. Onaj vikend je, brate, play, a predobar bio, priznaj. Ono sa snajperima? Da. Nekog ja više volim mini nego Cube-u. Ja više volim mini nego Cube-u, ti? E, sljedeći igramo vikendi, možeš? Znam, to da nema mini. Ne znam, brate, nekako Cube-u je glup. Volao bi da ubace mini na stoku ubrani. Ja volao da ubace skop na Winchesterko. Ma više bi volao da bude update. A, uzmimo neku vodu, ček neću nama. Da, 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 u vodu, da magla se skloni. Da se magla skloni, da, znam. Da, sad ćemo, sad nećemo maglu više biti, izaći od iz vode. Da, da, evo. To sam ja otkrio, kada sam ja bog, a? Ha? Ja opet čujem tvoju igricu. Pa, ako tvoju ne čujem? Ne, čuješ. Čujem. Kako čuješ, sad? Jel čuješ? E, sad se ne čuje. Pa, bilo se čulo, bilo se čulo, ali ne znam do čega je. Kako da to fiksam, šta je to? A, pa. Ma ne, mislim, nije njubi. Ja mislim, mikrofon senzitivit. Aj, siguran. Na koliko je to tebi stoji? Na nula. Meni, meni na najjačem. Pa nije. Aj, sad, sad dobro. Pa što ću da... Pogle mapu, kakva je. Gde ćemo? Ovdje? Kao? Ne. Kam, bravo. A jebem te, a ranije kaži. Pa kaže ti skači, gledaj malo. A u dvojice za tobom, trojice. Ti si pre mene 300 metara. Znači dok ti sletiš uzme pušku, ja sam mrtav.
1, 2, 3, 3 lika. 3 lika, da. Ćemo u kući se, ili? Joj, idemo odmah glavno. Ajde. Znaš kuda? Zobiti vam na levu stranu. Ajde. Ne, ne, ovdje. To, evo ovdje. Va, ulažimo od ovdje. Od podruma. Lupaj. Ja sam ostak. Čim trebamo kutačio, posle na 10 sekundi izvećemo, ti jaš? A to što jedan mora da padne. Imam mutant. A bre, ne vode na tom. Čuli ga. Tu da. Jesi to je ovdje? Pa nećeš sa mnom da ideš u kola. Prate mi da tebe ne svrtam u ovom. Što ti pametiš sam sebi radi šta hoćeš, zato mu se tim da budemo. Pozdrav, tata. Ispušta, jebate. Thank you.
šta sam rekao? Jedan mora, šta ti ima dva? To je stanička nekrika. Brate, brzo ideš, nisam mogu da stignem. Ne, idem brzo, nego ako znam bukte, ako tu onda ne znam koji kurac te bukte. Aj, dobro. E, svi popadak i bok od jednog lica. Dobro. A mi je malo logik. Dobro. Nije dobro. Dobro. Idem da pušam bootcamp. Dozoveš nešto? Idem ja, dosta, pao. Ajde, zdrav. Pušam bootcamp, pa gdje je bootcamp? I ovo je majko mjero. Puzem auto. Pa je bootcamp već očišćen. Pa da, malo je bootcamp već očišćen. Pa gdje da rašam onda? Znači, ide rašaš vodu i lijepo da ljudi svijetu ti rašam, eka. Eto, i opet i toksik. Čekaj, dobro je sve. Opet ja toksik. A što se nerviraš? Idemo zajedno, ako može. Sad čekaj, kažem ti idemo zajedno. Maks jedan može biti živ dva. Znači čovječe, sad kažem ti može maks jedan biti živ dva. Znači maks dva da budu živa. Ti druže. Znači ti si dule, ja sam gore, ti se vučeš. Dobro. Nije dobro, tebi je sve dobro. Pa šta, umro, pa ja kad umrem pa čutim. Ne žalim se. Pa ne žalim se, nija kad umrem. Da ti bar ne umreš sa timom, a ne bez tim. Ja umirem bez tim. Evo i likovi pucaju. Moj teammate dole radi pipku i igra klikere. E, vi toksiki brate, ja neću ovom da igram, ja ću se tako ponašat. Ako ću se tako ponašat. Može. Onda lepo igra na svom linu, tako? A, što je što dole s normalnim rikom je to. Dobro. Što je što imam koliko je dole? Pa to vedio. Odu. E, live ima šuša. Čuješ uša? Ja tu ušam malo kod tebe, dok lajvam. Ja sad ušao, brad. Dobro. Eto, sam ti skinuo vlasnika. Viš da te nisam skinuo vlasnika. Ma nemoj. Si bih rekao, ali vidiš da nisam skinuo vlasnika. Tebi ne... Ma ja... Už pošlajte sa mnom, slijed me pupu gledajte sa mnom, please. Malo da igramo. Ma dobro, bit ću ja tu s tobom u kalu, ali ono... Ma nekad završiš taj 1-2 game-a. Dobar je Light, vjerujem. Ubaći nove update, baš onda početi igrat Light-a. Ma ideš ja, mislim igram ja ovako live, ovaj... Light. Što? Aha, kad te ja uzmem onda, dobro. Možeš, ma ne volim ni ja solo igra to. A pravi PUBG već mogu igra solo kad nema nikog, jel? Ti? Ma ne volim ti ni ja igra solo. Barem duo. Ja, baš ono. Ovdje Warzone ili igram s prijateljima squad, ili igram ovo, random squad.
Ja uopšte ne volim biti solo, bro, to mi je nešto najgore. 26. vjerojatno. Vrlo dan skijeni, uzimam PUBG. Ozbiljno. Stavit ću AWP onaj od... Znaš, onaj korticera, oko 10 je on. Stavit ću ga zvr. Sti normalan. Pa tebi, da ga ti uzmeš. Ne. Lik me je ladno glavu pogodio. Ja sam sad lepo jednog još druga sa njim posuđa, rekao sam, meni lik u live toksik ne treba. Pa jel? One shot sam. Možeš posle game, ali da igraš sam. No možeš. Za koliko si završao prilike game, od prilike? Ne znam, par minuta. Nije, ja kurac, evo završio sam. Ajde, uleći pub. Kako prate? O, kako me sunce ti je. Čekaj, gulagu sam. Kako kada se to vidi pute ga... Ko je sama, pa i prelivaj ovo sam. Jel voliš Miramara da igraš? Šta? Miramara, jel voliš da igraš Miramara? Ja random mapu igram, brat, uvijek igram, pa uđi random mapu. Meni je sve, ja sve mapu volim. A Sanhov druže, što ne mogu smisliti. Molim. Sam volim ja Sanhov kao. Evo pa, najljubim. Evo, što se tu pasno... invitam te na server, što ti pitaš teammate član? Uuu, kako se zove? Kirali, uff, čekaj. Copy, moraš se uvići na ovaj Discord. Zašto? Zato da pričamo tamo. Igramo tri... Pričamo tu, jebote. Ne, ne. Što? Join nation server. A bit ću ovdje. Join nation server, brate. Stavi što sam ti, uđi i uđi bilo koji voice. I dajte strahinju. Ugarpe. Ja igram pravi, ali nikdo mi treba da igram. Onda ne mogu da da. Daj 26. prodat pa ćemo da igra za 3. Skin. Stavi korticeru, brata, po ideje se stavi na... Stavi je za 7,5 eura, iste se puneći na... A ako mi je kalaš oko 29 nešto, da se ga stane za 27, a? Ti kalas, ako hoćeš da se prodava ono iste sekunde, ali ako hoćeš da čekaš tipu ono sat, pola sata, 45 minuta sat vremena, stavi ga ono 2 euro. Ali ako hoćeš iste sekunde da se prodava, koji je taj tvoj field tester? Da. On je 30 eura, ti ga stavi tipu ono za... 27. Ne, nemoš 27, ali ćeš ono čekati na sat vremena. Ako hoćeš iste sekunde da se prodava, ono stavi ono za 20, između 18 i 23 euro. Pošto ja sam jedne rukavice platio 150 i nož 150 u CS-u i kad sam stavio nož, ono 50 evra jeftinije i rukavice 50 evra jeftinije, samo se stavio da se prodaje, iste sekunde, znači iste sekunde meni stigla para. Evo kako zoveš ti igrići, jebač kurvi. Jebač kurvi. Imam 3 medalje, šta ti mogu raditi? Nis, nije i stavio. Jesam, ima skurni 1-3. Aha, 1-3. Otrove, otrove. Nije otrove, nemaj tam te, evo ti uvići. Dok si stavi, ajmo malo vikendi igramo. Stari, ne uliš? Ja ličem to sve ne popim, da to nema ova brkva. Hoće da kupim to smić, to što ti imaš razliku.
Ne, ja nemam ja ovih BP-a za to. Redi šuša. Ne pevaj. To je novi akaunt ili samo broj na igra? Novi. Jeli? Novi. Što sam im stari? Pa imam i njega. Ali ovo zbog malo ne smislio, Markov je smislio ime klana. Pozdrav Bodić, ti stata bot. Nemojte pali TikTok ništa. Samo sekundu, da me čuješ sad? Da. Da me čuješ? Mhm. Onda mi ne radi ovo u in-game. Čekaj, majke. Čekaj, im sad? Mute-o sam. Sve dobro. Sve dobro, a in-game? Da me čuješ dalje? Ja sam meni mute-an. Da me čuješ dalje? Mute-an mi je. Za 23 ga mora sad tako čiste sekunde. Da će uzet neko. A de neće bre. U 20 sata prodaju ti ti kalaš ako ti 500 komanda bre. Ako noževa prodaju 20 sata, ali ćeš kupiti. Pa da uzmem nož pa da stavim ptinju cijenu onda. Naprimer... Ne isplatiti se sekunde. Ti ćeš ako stavljaš za 23 evra kalaš, dobit ćeš 17 eura. Ti neš dobit, ti postavljaš 23, dobit ćeš 23. Staviš ono, 30, ja kad se nož nemoju prodavao, 350. Ja ga stavio za 30, on bio to 355. Ja ga stavio za 349, od 349 ja dobio 295. Kako 295 zabio? Fini, ako ide ovaj, bilo procenti u Steam. Eto, malo glup. Šta je glup? Ja stavim družu, ono, skino 3 evra. Dakle, 3 evra, ode njima, ono. Skino 3 evra, koliko ono je da? 60 centi, 70 centi ode njima. A imaš, ili pa ti niko nema skino, sad ću sad kažem, 1000 centi. Koliko imaš? 320. Ja u avionu sa 300 imam. Ali ovako 150-200. Settings, gameplay, focus info na enable tabi. Da. Koliko imaš? Znači. Imam 300, 500, 350. Evo, da idemo. A ide u goro kolikovi? Idemo mi. Mi idemo tamo. A frame drop ovaj. Pa, zato što na vikendiju jebi ga. Pa je li tako u pravom? Na vikendiju? Na pravom druže nikad. Na pravom druže nikako. Na pravom setaš na 100 pin, na 100 fps i mićeš konstantno na 100 fps. Ali nekad se možeš 10, ono pade na 95. Aaaa, dobro. Ajde mikro dođi, ajde mikro dođi u var zon pa je crpne kom. Pa ti si rekao da bi mogao igrati. Mogu da u 30 fps. Ja moram se uzeti ITV, pošto mi sedmice ne znači ništa u Warzone. Ti si rekao da imaš Ryzen 5. Joj, uzao sam ovaj drugi pozajemljenje. Moraš mi to vrat, moraš, ovaj Ryzen 7 druži, on ima Ryzen 9 i ova Ryzen 7 što je on imao i njemu ne treba. Mi se o tom nema. I kako je? Nikad,
Zašto nikoga? Kakva je za pubuk, kakva je za pubuk? Pa za pubu je super, ono, 300 je... Help, jel treba help? Ne, ovdje imam 780. Ja sad imam 120. Meni je za Warzone ovaj izredici sranj, moram i dobro uzeti. Novu. Pa za Warzone, ali za PUBG je dobar. Ja imam i 3. Pa ovo druži, u pravom PUBG, u pravom PUBG ćemo 190 FPS. Pa ja bar imam 60, bar 60 dosta. 60 je ono klasika. Mi imate 60 lokalno, brato. Eto, bar 70, 60, 70. Ne, znaš šta? Kad koji ti grafički procesor imaš? PUBG više za te procesor ili grafički? A u, imam i ti 9100. Mislim će biti dobro, a? Pa to je dobro. I 39100. Zahtevno je i četvorka. Ne znam, moći će, ali će on biti lagovi, frame dropovi ili lagovi. Da, frame dropovi, neće mu toliko frame dropati, a znači će mu frame dropati. Fajtovi mu, da to. E, to će biti bilo, neće moći nika, moći pucati. Tu je meni bilo frame dropa. To će biti najveći problem za njega. Hop, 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 beril me puca, help. Kod mene. A malo kut. Bacam bombu. Ne može help, dobro. A, gore, evo ima. Lokan! Ova kuća ovdje, pušuje. Mrtav. Diži ga. Evo ga, vidim ga. Diži ga. Nema petko, nema petko. Bro, ja imam brz... Nema petko, nema petko. Šuša! Srahinja! Jel me čuješ, Markova? Smuka ću ga, da. Izgleda njemu puku internete, prvi put jebate. Njemu ovako nikad bilo nije. Jel ovo moguće da je njemu internet pukao? Čudim se. Jel ti ono gore luto? Jel ima nešto? On tom gore. Da. Dobro. Čujete sad? Nemate. To ti. Ti nema izlota malo gore. Bar ako ima je marlo, ne mogu s brstom igrat. Je ti puko net? Prvi put da te pukla, je ovo moguće ili? Rahinja, aj probaj, ja vidim da se moš vrat u game. Moj ti mače reko, e, ovako sad kad dobro igramo ni isto skill. Ja dođem, odalje sa njega 50 metara, njega lik dođe noka. Što ti kažeš da bolje igraš pravi, pa je li teže ili lakše u pravom sprejetu? Sad bi ti nešto rekao, ali neću. Teže, jel? Meni jeste, meni jeste. Onda znam. Di nije boku. A dobro, kakaj god. Znaš šta, meni po meni možda čak da je drugačija, možda čak i lakše. U lajku nego u... Ne,
U pravo meni, mislim, lakše barrier ispravo nego u da, da. Da. Moja ličke. Idemo ovo, vrat se podignu neku mini imi. Da mi ovo extended. Kako miš, aha. Da mi 6 puta umjesto 8. Gdje ima stepin, pa što ovo? Evo, mogu se vratit, reconnect me, evo. Da, ali mogu se te puku internet, čudim se ja, brate. Čee. Prvi put u godinu. Mogu ga dovršiti tebe, neće dobro, to nam sad. Ruša, healaj si, imaš frst? Evo ti frst. Ako nemaš, evo ti. Evo ti jedan pain. Opi to sve. Ja mini uzo. Treba mi petica ako imate, malo, bar 60. Sam se zabudio. Pet smokova, pet smokova i dva moli, moli. Znači malo će mi je bavat pravi, a? Neko da skače, druže, kuda sam kenigur, brate, kuda da uleti? A koja je i sedmica, koja je i sedmica? 9700. Kog tu košta ta i sedmica, jebate? X180. Bih, ta. Hoćeš neko je sa lavima ovdje? Ne. Lavima, ne treba. Imam mini. Imam ti 24 ovdje. Imam mini, imam mini, ne treba. Imam 2 smoke. Ja imam 5 smokova i 2 molija. Ja imam 3 smoka. Ajde, toksik, sedaj, auto vozi nas. Pa ja da vozim. Dobro, sedi. Sedaj. Ja vozim. Lada. Obeleži. Ajmo u moj bitres. Ne, neko obeleže gdje ćemo ići. Mounta. Hajde, dobro. Mount. Ja, meni sviđa Karakin jako. Mislim, Karakin mi se najviše sviđa. A znaš ti Šuša da Toksik igra turnire? Meni je turnire. Parama, sad bolje. Znaš ti da Šuša ovaj Toksik igra turnire, da igra turnir? Ne igra na stan, ja smo odigrao 2 puta, brate, sasno. Da on u red line. Moj brat. Kako igra tvoj brat? Ono, dobro. Sigli već? Mhm. Daj mi 2 puta. Dobre. Ma nije toliko. Uzmi taj flashbang ako moš. Sudi. Stavljaj s mini mapom, brate. Gle ovo, sjebam. Na sam stisni, ako će povećala. Ma ne, brate, nego ovo. Ja trčim ovdje u mount, u meni pokaže da sam u kestu. A, to ti je bug. Ma to ne valja, ja beril sam igram. Kad ga nađem. Pusti, beril, ej. A beril je u običnom pubu preja, iskreno. Još njega tješ, koji smo trebali crti? Dobro, još pradobar. Znaš dobro, ali ga dobro kontroliš, još neš vektora prisati. Nemoj, brate moj, znaš ti kako to 9 mm meti. A nađe dođe, igra moja toksi dođe lik na stranku. Šta i ovo, ne možeš isprejati, jej. Što, ne više ovdje, srčka. Pogled, leti beril, leti beril, leti beril. Pa ne mene tvojica. Šuk, ja moram vući sa im vektorom da neko pogodi. Ja bi ga čuša, koji skup? 2 puta. Opa, vidi ovo toksik, šta su ispravili. Moćemo ih gađat. Gdje su ih? Ma, onaj flare gun. Ajmo tamo. Samo mi fali helmet 3 bizi, super. Ako nećete, recite.
teško će imati. Nemoj šuša više. Na 3-4 sad kad Toksi kaže tad pućamo. Čim više likove reci obeleži. Ja jebote Toksi više. Pa da je onako nokamo, da. Zato sam mislio. Zato ti kažem. Hop. Noob, noob, noob. Kappa 06, taj meni. Noob, valjda. Ja, evo dolazim. To sam ja, to sam, to sam. Jesu pravi? Ma ja! Jeste skinjeni helmet 3? Ne, ja pucam ovdje. To, ne! Jebem li te šuša ispred očiju mi za helmet 3. Jebaj ga treba su. Pa red, kažem ti, on sljedeći put nemoj to rad. Ne, pođu, mame. Dođ vam, sad pa neću. Evo. A suc, jak je sam. Vidi ti sad koja orbi si na ovo, gdje to? Da. Ti sad upravam da skočiš na tebi, ja nijes nije stabilio. A vidi kog sam stabilio. To ti me... Ujebote. To ti priča. Ovo je pun pokvaran. Ovo je pokvaran, da je to malo više. A neka brate, jebi ga. Gledam ove ruke, ono što čače. Pa nekako čudne ruke. Vrtim nevidljive bandaže, u pubgu vrtim prave. U pubgu si vrte bandaže oko ruke, brate, zajedno. I pain killer na kotvara. Da. Pa ovde ne. Dobro mi se čak i ovde. Pa to i energy pain. Dobro i ovde gotovo, da. Ma like bi uzeli onaj drop stripa, dobro. Danić mu je tuču pravo. Ne može, ako mi udariš jednom, ja sam ga najbol. Ja idu te nokam onda. A to ti skine više od pola health-a. I vest. Da. To ja će vektora je. Pa to. Iska nam dropadne. Kako je rekao, ozbiljno. E pa to ja će vektora. Ozbiljno. Ozbiljno. Pa nemoj se sad voz konju, čućite likovi. Puće. Hoćeš, hoćeš. Nemoj da se zajebavaš, igraj. Malo se ovo pokvarno driftovanje. Ba ti bi da samo vozaš, a? Što sad je, te u ladu idemo. Tog si skoćemo lada. Ne pritiskaj kvarno. I gledam prst prst. Ostavi sad ladu, nemoj voziti. Lada, lada, kurac. Lada, kad je tako mada. Znači, težak berila, u pravom. U pravom nije. Da ih nekaj ođi, da ga probam. Ja, nemoj, ne iža ga sad pucat, ne. Odlete će ti sine u tri špize mače. A meni ne leti, meni ne leti. Ja ne mogu da ga kontrolišam, buras. Ja mogu. Onda neće, onda ne mogu. Ja mogu. Ovaj, može da ga kontrolišam, nema pojma kako. O, to je meni toliko sranio da puška, je mi slaba. A, mislim nije toliko slaba, MK je bolje, ali... Za lakše se spreja sa njim, da. Hoću da, treba mi sad isto ono da nađem, da ga isprobam. Pošto ne da radim... Ne, da ga isprobat, da isprobat ćeš... G36, nemoj ovo sam. Pa evo što se da isprobat, 8 puta skupo. Nemoj da pucaš, nemoj da pucaš, liko će nas negde biti. Evo, 4 puta, ne, evo 6 puta. Ja 2x beri, lebi ga. Nemam ništa. Sada sam da imam malo već podlogu, mogo bi ja ići 3 puta. Maj 6 puta. Nije teško, ali odzoomiran. Beryl 6 puta mogu. Ne mogu onako zoomiran. Ne, a ja...